Ćao svima, ja sam Alex. U ovom videu ću vam pokazati kako možete ofarbati svoju kosu u bojama za jaja. Ne smatram da je štetno, nisam naravno najsigurnija, ali moja kosa se nije oštetila, a lepo je zato što može da se ispere za svega 2 pranja. Mada ni to neću govoriti sa sigurnošću jer svačiji tip kose je drugačiji. Samo moja se spralo za 2 pranja i ovo sada nema više, ja mislim, ni traga od te boje. Možda ima, ali nisam sigurna jer nije primetno. U pitanju je bila pink boja i naravno da je kosa bila plava, nemate pojma koliko bi to lepo izgledalo, ali moja kosa je smeđa, tako da primilo se nešto crvenkasto, tako nešto. U nastavku videa ne pokazujem sad ne znam ni ja šta, na koji način da obojite kosu, ja sam samo bućkala kao što ćete vidjeti, ali ukoliko vam je kosa svetlija, mislim da ne bi bilo pametno da je bućkate, samo već da bućnete ovaj deo koliko želite, a ostatak nekim češljićem ili četkicom malo gore blago kako bi bio onako lep prelaz, a ne onako ravan i ružan. I da ne dužim više, pogledajte video kako je sve to ispalo i kako sam obojila.